Legendarni i slavni hollywoodski glumac Jack Nicholson verovatno više nikad neće igrati na filmu. Iako se 2010. godine povukao iz javnosti, posle uloge u filmu Kako znaš, publika se nadala da će ga opet videti na filmu. Međutim, nažalost, kako pišu svi svetski mediji, njegovo zdravstveno stanje je izuzetno loše. Godinama se nagađalo, a sad je, kako pišu svetski mediji, navodno potvrđeno da Jack Nicholson ima demenciju. Jack provodi tužne poslednje dane u vili na Beverly Hillsu i fizički je dobro, ali mentalno uopšte nije. Njegov prijatelj se oglasio za strane medije i rekao: "Jack i ja smo prijatelji godinama i on više uopšte ni ne izlazi iz svoje kuće. Njegovi sin i ćerka se brinu o njemu. Fizički je dobro, ali mentalno nije najbolje. Zaista je jako tužno videti takvog glumca kao što je Jack da odlazi na ovaj način", rekao je njegov prijatelj za Radar Online. On je inače trostruki Oskarovac, ima petoro naslednika, ali društvo mu najčešće prave ćerka Lorraine i sin Ray. Baš velika tuga. Jako nam je žao što ovaj legendarni glumac zbog bolesti više neće imati prilike da zaigra u filmu. Da li ste vi možda nekada gledali neki film sa Jack Nicholsonom i ako jeste, koja vam je omiljena njegova uloga? Pišite nam to sve u komentarima dole, subscribeujte se na Trending ukoliko već niste i lajkujte ovaj video.